Dobar dan, moje ime je Jelena Prole, radim u Planet Systems Group i danas ću vam pokazati kako se kuva sarma. Prvo ćemo iseći crni luk koji će se dinstati na ulju i u koji ćemo dodati meso. Luk dinstamo dok ne postane staklast. Kada je meso gotovo, sklonimo ga sa vatre. Kada ređate sarmu, ubacujete u istu šerpu i suva rebra koja smo prethodno blago obarili u 2 vode kako bi izašao dim iz njih. Stavimo još malo lišća od gore i ušuškamo sarmu. I održavamo samo lagano ključanje. Najmanje vreme koje je potrebno da se sarma dobro skuva je 3 sata, možete je ostaviti na laganoj vatri i 6, 7, 8 sati koliko god volite. Ja sam ovaj recept za sarmu nasledila od svoje kume Jele. Do sada me nikad nije izneverio. Nadam se da će i vama uspeti. Hvala lepo, prijatno.